Vlasto. Kaj? Ovo je gospodin iz Komunalca. Znam je, njega znam odavno. Ja sam razgovarao sa direktorom Tolićem i mi, druže, hoćemo da sve ovo očistimo. Dvor možda očistiš, ali imam i bicikli, imam i jedno drugo, ja ne mogu da vidim. Ono što ti treba ćeš na malu gomilu gore negde da skloniš, šta će ti ovo sve? Ovo su kofe. Šta će ti ovo sve? Ovce jedno drugo, ja sam ovce čuval, ja ne sam žene čuval. Pa ja sam ovce čuval, 40 brati gaja, ja sam se mučil za njih. Dobro, ali ovo ti ne treba. Pa sad mi ne treba, zato što sedi, nema nikoga više. Sve opustilo. Da li dozvoljavaš da mi ovo očistimo? Vi možda očistite plastiku, a ovo bicikle moram da sklonim gore da ih... Da ne bi njih... Bicikli skloni, sve što misliš da ti treba skloni, vidjet ćemo kako je moguće. Pa će... da se kapi otvara, možda uledu kude oti. Ona se otvara, nema strašno nikako. Mogu da uđem na tamo. Slobodno, nema, niti te ima, pojede dalje, prijatelju, ne boj se. Slobodno možda uledu, jer ne, tu je ceo plastje moj i vinograd i sve živo na gore. Ja. Evo, te flaše mogu da se iskoriste. Nema ništa to neke. Ne, ne, ja to njima to treba. Lazili su svi mogući i nema toga ništa. Evo, kuća je 59. pravena i ona je napuštena jer neće niko da ulaže u nju. I... Gde spavaš ti? Gore sam na sprat. A? Na sprat, nema ko da tražiš. Pa odakle ulaziš? Pa tu ni stepenice, ali mokrim musiram se, nema ko da tražim gore, bege. To mi više ne mogu. Nema ko da, samo možda gledate i da uživam. Ovo je kao. Tako, prijatelj, ako ste za svoje radnici možda dođete slobodno, ali ovo mora da se pomeri. Rećemo mi, ti ćeš da pomeriš ono što misliš da je vredno, ono što misliš da ti ne treba, mi ćemo... A kako ulaziš gore, Vlasto? Vlasto, kako ulaziš gore? Hoću da snimim gde spavaš. Možda snimi što su stvari i moje i njihove tako i zlote. Ajde. Ja ne znam brali ništa. Pa ću te kažem šta imam u planu. Možda imaš stavke, možda žene da dovedeš. Ne, ne, ja hoću da te spašavamo, dečko. Nema, tu me moj samo mrtvoga spasa. Onako ne može me niko spati, ja sam se rodio. Pa gde spavaš ti? Dođi po mene, ne boj se. Ma, ne bojim se ja nego. Neće, to su mali kerovi, bog mačke. Pazi samo klizate. Je vodu rasipaju. Dođi nešto da viš kako ti drugarski. E, ja spim ovako. Pa gde spavaš? Ovako, tu. Hmm? Tu spim. Tu spavaš? Nema gde. Je, ovo su stvari sve. Deca su spavala tu komplet sa mnom. Pobegli su od mene, batalili su sve. Ja, pa prljavo, Vlasto, prljavo. Nije prljavo, ja spavam u to, ne, nemam drugo. Ja ne sam ministar i... Ama dobro, ali... Pa ja... A šta će ti ovo toliko za oblačenje? Pa ja sam za preoblačenje svaki dan tuširam. Svaki dan se mokrim, ja kopem. Ma tuširaš se. Čuši, ko ti kažem, usiram se, ne tuširam. A, usiraš se. Pa da... Debelo treba, ne valja, bicika ne valja, nema ništa toga. Ko ti gledaš kao?
to je propast. Pa se nema deka. Na gore visi okolno je dole dalbokodnešo. Nema toga ništa više. Nego dok sam živ će li tako bude, kad ne bude, će zapale to i ti izgori opet doga se. Nema ništa više. Ja sam za mene, je, nema niko. Mene nema niko živ. Ja sam za svi robovo, samo niko ne jebe za ništa. Vlasta, ja ovo nisam vidio u životu. A? Ovo što je kod tebe nisam vidio nigdje. Niti zato što niti rukovod sa stokom. Ja sam ma kakva stoka nema veze s stokom? 40 cigaja sam ja čuo. Ja sam svaki dan trčao. Ma šta ti ovo znači? To su bicikle. Pa sam... A ma šta ti znači ovo sve? Pa znači mi, jer meni je trebalo, a sad mi ne treba.